Samoodbrana je važna svima, kaže istinski stručnjak ove veštine, Finac Juha Heranen, inače pripadnik finske specijalne padobranske jedinice, koji je u nekoliko navrata obučavao pripadnike ISFOR-a u Afganistanu. Samopouzdanje i prilikom samoodbrane, kao i u svim drugim životnim situacijama, igra veliku ulogu i upravo o samopouzdanju Heranen podučava polaznike sličnih seminara. Osim toga, kako kaže, najbolje je izbeći nevolju ukoliko takva opcija u datoj situaciji postoji. We give some advices, we give some how the situation can be. Polaznike seminara ne mogu za dan ili dva da naučim kako da se odbrane u različitim situacijama, ali mogu otvoriti oči i naučiti ih da razgovorom, i to upetljivim, može mnogo toga da se postigne, jer kao što sam već rekao, izgrađenim samopouzdanjem možete zbuniti napadača. Ono što svi treba da shvate jeste da ja ne podučavam ljude borbi i tuči i da ovo nije sport, ovo je samoodbrana. Polaznici ovakvih i sličnih seminara uglavnom su ljubitelji borilačkih veština, mada je samoodbrana tehnika, a neki je zovu i sistemom. Među polaznicima seminara koji organizovao klub borilačkih veština Hornet bilo je i žena, a poznato je da su žene, čast izuzecima, ipak najlakše mete napadača. Volim borilačku veštinu i jednostavno u današnje vreme je potrebno da se zna nešto, da se jednostavno vežba nešto tako slično, zbog samoodbrane i... Na ovakvim seminarama, kao što vidite sada, može da se nauči dosta, dosta korisnih stvari koje može da koristi svakome u vremenu u kojem živimo, znači ta neka svakodnevnica gde se rade odbrane od pištolja, odbrane od noža, odbrane od više napadača, što je danas dosta prisutno i trebalo bi, po meni, bi danas bilo dobro da svaki čovek ili osoba, da li muškarac ili žena u pitanju, nije bitno, zna barem neke osnovne stvari kako bi mogli da se spase i odbrane u takvim datim situacijama. Na ulici je te neko napadne, da li bi uspela da se odbraniš? Pa bi ja, mada najbolje bi to znali treneri, ali ja se nadam da bi. Poruka trenera ovakvih veština, bez obzira na vašu spremnost, jeste uvek pokušajte da izbegnete direktnu ili moguću nevolju. Žene ne bi trebalo same da šetaju mračnim ulicama. Takođe, važno je napustiti mesto gde situacija može izmaći kontroli. Ukoliko ipak budete napadnuti iznenada na ulici, poznavanje veštine samoodbrane može vam pomoći, a u nekim situacijama i spasiti život.